Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video ručkovi. Imam ponovo nekih 5 ručkova i zaista gledam i u ovoj situaciji kada smo još uvijek u karantinu, kada smo još uvijek u izolaciji, da kupujem neke sveže namirnice i da kuvam što raznovrsnije. Možda je malo siromašnije, ali u svakom slučaju kažem, gledam od ovih namirnica što ih imam u kući ili uspijem da ih nabavim da bude što raznovrsnije. Tako da prvi ručak je punjeni krompir sa sojinim ljuspicama. Sojine ljuspice koristim zato što ne mogu da čekam kilometarske redove ispred mesara i da bi dobila 200 g mesa zaista. Ukoliko imate, super, ovo je još bolje da napravite ako više volite, naravno, sa mlevenim mesom po vašoj želji. Vidjeli ste beli crni luk, da sam prvo iseckala, izdinstala, ubacila sam sojine ljuspice. Zatim stavljam slatku alevu papriku, malo karija, začine, senf obavezno, rekla sam vam da je on sa sojom jako dobar, također paradajz pelat u bilo kom obliku, znači pravim kao bolonje sos, dodajem bosiljak, dodajem origano. I rekla sam vam, jel, kako pripremam sojine ljuspice za one koji ne znaju. Znači, pola šolje ili koliko vam već treba sojinih ljuspica prelijete vrelom vodom, ostavite 10 minuta da nabubre i onda su spremne za upotrebu. Krompir je sirov, ogulila sam ga i potom sam ga izdubila. Sada ću, jel, da ga punim, samo sam ovu vatrostalnu činiju nauljila i punim krompir. Malo mi je više trebalo vremena, da budem iskrena, da izdubim ovaj krompir, ali jel, šta, imam pametnije da radim. Tako da sam malo duže taj krompir dubila. Naravno, ovo što ste izdubili iz krompira svakako stavite također u vatrostalnu činiju pored, kao i ovog mesa ili ovog bolonje sosa. Znači, lepo sve napunite, evo vidite, to je ostatak krompira, također jedna glavica crnog luka koju sam samo ovako izdrobila, da kažem sitnije, također ubacila preko ovog krompira. Naravno, ovdje možete dodati šargarepu, šta želite, kažem, ja sam gledala da nekako mi bude na nedeljnom nivou šarenija hrana, tako da u svakom slučaju stavila sam još mediteransku mešavinu začina i evo vidite, popunjava malo ovog sosa. Također prelila sam blago ulje i to sada ide na 180 stepeni u rernu. Neko vreme, na pola sata, sam prekrila folijom, potom sam je skinula i zaista je mnogo, mnogo ukusno. Probajte ovo svakako i peče se nekih prilike 45 minuta do sat vremena, iskreno da vam kažem, ne znam, ali znam da se nešto duže peklo, kao što rekoh, sada imamo bar vremena na pretek. Zatim, drugi ručak jeste musaka ponovo od soje i povrća. Stavila sam krompir tamo, kao što vidite, da se skuva. Njega sam stavila posebno da se skuva jer mu je potrebno duže vremena, tako da sam njega prvo, da kažem, nešto ranije stavila. A potom sam ovako samo iseckala šargarepu, također sitno, opet nju stavila u drugu šerpicu, a potom ove sojine odreske. Za njih sam vam rekla da se stave u prokuvanu vodu, znači već otprilike kad prokuva voda, dodate te odreske i kuvaju se nekih 10 do 15 minuta. Za to vrijeme sam iseckala mladi luk i sada sam u vatrostalnu činiju sipala samo malo ulja. Izvadila ovaj krompir iz šerpe. Sada ću staviti ove, da kažem, sojine odreske preko i pošto oni u principu nemaju neki ukus, nisam ih još uvijek ni posolila, stavila sam preko senf, jer sam vam to rekla, jel, dobili lepši ukus, da ne budu bljutavi. I odozgo ide samo ovako šargarepa. Također, sada pravim priliv da bi bilo kao musaka neka, jel? Dva jaja, soli, jogurta. I evo, sada ću samo ovako da prelijem, da odozgo stavim ovaj iseckani mladi luk i ponovo ručak ide u rernu. Bio je super ukusan. I kao što rekoh, najvažnije od svega, niko ne primeti, jel, da je ovo soja, pogotovo kada je ovako sa šarenim povrćem.
Tako da idemo na treći ručak, to je najbrža pita na svetu. Beli luk, odnosno pardon, crni luk, glavicu crnog luka sam iseckala i sada evo prvo šta radim. Stavila sam jedno jaje, kašičicu soli, znači apsolutno sve pravite u ovoj čini, 300 ml mlijeka, belog brašna oko 100 g i isto toliko griza, naravno ovu količinu možete i povećati. Zatim dodajem ovaj crni luk, prašak za pecivo, ali pola kesice. I evo ga sremski sir, njega dodajem otprilike 1-2-3 kašike po želji. I sada ćete vidjeti, pošto mi je naravno retko, ja sam dodavala kukuruzno brašno dok nije dobilo potrebnu gustinu. Znači ovdje idu odokativne mere. U principu stavljate brašno koje želite, možete raženo, integralno, samo kukuruzno, kažem kako god po želji. Stavila sam malo više ulja pa sam upila salvetom kao što ste vidjeli i istresla ovu pitu vatrastalnu činiju. I to što naravno jel, ide ponovo u rernu, stavila sam samo evo još ovako susama od ozgo i evo kako to izgleda, zaista zaista mnogo mnogo ukusno, moj savjet jeste da probate i da naravno šta, iseckala sam beli luk sitno da bi ga jeli u svežem stanju i stavila, odnosno poslala ovako piti, kažem zaista mnogo mnogo ukusna, obavezno probajte. Došli smo do četvrtog ručka, to je povrće sa piletinom, evo ga meso, šalim se, imala sam u zamrzivaču nešto još piletine malo, pileće prse su u pitanju. Ovo je mladi luk, znači cijelu vezu mladog luka sam iseckala sitno, stavila prvo malo čisto da onako se proprži, a za to vrijeme sam ova prsa pileća iseckala na što sitnije, sitnije kockice. Em što bude jel brže gotovo, em što je onako mnogo ukusnije kada su zalogajčići samo. Tako da to sam prvo stavila i onda sam posolila i odmah sam dalje seckala ostale stvari. Imala sam pola glavice kupusa, međutim za nastroj nije mi bilo ni potrebno pola. Tako da sam otprilike četvrtinu ukupno od jedne glavice upotrebila, sada ćete vidjeti. Gledala sam, znači normalno da seckam ništa sada mnogo sitno, postepeno sam evo dodavala otprilike da vidim koliko je potrebno, zatim imala sam i jedan krompir koji sam iseckala također na neke kockice, opet kažem nisam nešto mnogo sitno, mogla sam doduše i sitnije i potom šargarepu koju sam izrezala na četvrtinke, da nju sam baš onako lijepo sitnila i mnogo mi je nekako lepše kada je tako sitnija. U svakom slučaju 2-3 put sam promješala sve ovo, dodala ostalo ovo povrće, dosula vode i naravno poklopila, ostavila da se to krčka neko vrijeme, povremeno gledala, dodavala još vodu po potrebi, stavila slatko alevu papriku, mlevni džumbir, zatim peršun, kurkumu, ne znam da li karija, mislim da sam stavila bosiljak, nisam sad sigurna od začina, u principu začine dodajem koje volimo i naravno evo kako izgleda kada je posluženo, stavila sam opet belog luka, sitno iseckanog i preko sam posula balzamiko sirčetom da bi onako bilo malo kiselkastiji, mogu vam reći da je odlično, odlično, svima savjetujem. Balzamiko sam do duše koristila sa ukusom nara, ali opušteno možete koristiti koji god. U svakom slučaju to je mnogo lepa kombinacija. I evo nas peti ručak, pilav na moj način. Pogađate zašto na moj način, zato što je sa sojom. Stavila sam u onu šerpu, da li se sad to ne vidi, sojine odreske da se skuvaju, otprilike na isti način, jel, u prokovanu vodu, 15 minuta. A potom sam ovdje stavila mladi luk i šargarepu sitno seckanu, otprilike na 2 minuta, dodala sam pirinač i unutar sada upravo dodajem ove odreske. Također dodala sam samo malo vode u kojoj su se kuvali ti odresci i potom dodajem kocku za supu, kokošija i u pitanju, svejedno je koju god da imate. Zatim sam dosula još malo vode i pred kraj sam stavila i kukuruz šećerac, dodala origano, bosiljak.
slatka leva paprika, ja mislim da je to to. Poslužila sam ovako i bilo je super ukusno. Nadam se da ste uživali ovim receptima, ukoliko jeste, lajkujte ovaj video, a mi se uskoro vidimo u nekom novom videu. Ljubim vas sve puno!